Robert Kiyosaki i njegov najbolji drug Mike imali su 9 godina kada su se zaposlili u prodavnici kod Mikeovog oca. Njegov otac nije imao fakultetsko obrazovanje, a Kiyosakijev otac je bio doktor nauka. Pogodite ko je bio bogati, a ko siromašni otac iz naslova knjige. Kiyosakijev otac je za sobom ostavio neplaćene račune, dok je Mikeov otac bio jedan od najbogatijih ljudi na Havajima. Daleko od toga da Roberta otac nije voleo, nego jednostavno nije znao sa parama. Robert je imao sreće, te je veštine upravljanja novcem stekao kroz obuku kod Mikeovog oca. Zato je sada, kroz ovu knjigu, Robert Kiyosaki tu za sve nas kojima je potrebna podrška. Dakle, dečaci su radili kao pomoćnici i posao je bio očajan. Čistili su prašinu sa polica, a plata im je bila nikakva. Cilj Mikeovog oca je bio da im pokaže kako je to raditi za novac, a onda su okusili kako je to kada novac radi za njih. Naime, u prodavnici su se prodavali stripovi koje su deca obožavala, a na kraju meseca je uvijek bilo neprodatih primeraka. Šta se dešava sa tim stripovima? Pitali su dečaci. Prodavačica je rekla da završavaju kanti kada stignu novi i da oni mogu da ih zadrže ako se dobavljač usaglasi. Prilikom sledeće isporuke napravili su dogovor sa dobavljačem koji im je dozvolio da ponesu stare stripove pod uslovom da ih ne preprodaju. Posle nekog vremena su se stripovi nagomilali i momci su došli na ideju da uz pomoć stripova zarade novac tako što će ih iznajmljivati. Mikeova sestra je jednog dana želela da postane bibliotekar i izašla im je u susret tako što je postala menadžer njihove biblioteke stripova, koja je bila stacionirana u Mikeovom podrumu, a mušterije su bile deca iz komšiluka. Jedan strip je koštao 10 centi, a za 10 centi su mogli da ostanu 2 sata u čitaonici i da pročitaju više od 5 stripova. Pokrenuli su svoj prvi biznis, koji im je u proseku donosio $9,5 nedeljno, i to bez ikakvog napora. Novac je radio za njih. S druge strane, za isti novac bi morali da radi po nekoliko meseci u prodavnici. Vrednosti i obaveze. Ti pojmovi imaju veze sa ekonomijom, ali bih ja radije da budem milioner nego da imam doktorsku diplomu. Ako i vi delite isto mišljenje, hajde da vidimo kako oni u praksi funkcionišu. Stvari mogu biti vrednosti i obaveze u zavisnosti od toga kako ih koristimo. Tako je u prvom slučaju stan obaveza, jer troškovi održavanja kao što su struja, infostan, telefon i slično, svakog meseca uzimaju 150 evra iz našeg džepa. U drugom slučaju taj isti stan iznajmljujemo i on za nas predstavlja vrednost, jer nam stanar svakog meseca isplaćuje 150 evra. Za početak je dovoljno da znate da je vrednost bilo šta što donosi novac, a obaveza bilo šta što odnosi novac. Sada ću navesti 5 stvari, a vi mi napišite u komentarima da li su te stvari vrednost ili obaveza. Ovo će biti lako za vas. Pod 1. Novac. Pod 2. Rata za kredit. Pod 3. Porezi. Pod 4. Mašina za preradu plastike. Pod 5. Zlato. Zapamtite da bogati prisvajaju vrednosti, siromašni prisvajaju obaveze, a srednja klasa prisvaja obaveze za koje misle da su vrednosti. Od malena nas uče da ceo život menjamo sopstveno vreme za platu, a vreme je najvredniji resurs od svih. I ako se oslanjamo na platu, uvek ćemo trošiti onoliko koliko zaradimo ili još više. S druge strane, bogati posjeduju toliko vrednosti i koriste je tako da ne moraju da rade skoro nikada. Čak i ako radite naporno, poenta nije koliko novca ćete zaraditi. I ako vam je plata 10.000 evra, a troškovi 9.990 evra, ostaćete sa 10 evra u džepu i ne znači vam ništa što zarađujete 10.000. Nismo ni započeli priču o porezivanju, ali mislim da vas nešto zanima još više od toga. Reći ću vam glavni razlog zašto niste bogati i zašto neki ljudi nikada neće postati bogati. Ne, nije zato što ste rođeni u Srbiji ili roditelji nisu imali dovoljno para za vas. Nije zato što je loša ekonomska situacija ili vas je partner prevario.
Glavni razlog zašto i dalje niste bogati je zato što razmišljate kao siromašna osoba. Siromašni veruju da će ceo život biti siromašni i da ne mogu da utiču na to. Uvek krive spoljašnje faktore i ništa lično ne preduzimaju. Ovo nije neki zen princip i nećete se obogatiti samo zato što ste promenili način razmišljanja, ali je to apsolutno neophodan korak. Sledeći korak je da delujete u skladu sa mislima i to će vas dovesti do cilja. Loša ekonomska situacija koja kod nas vlada je otežavajući faktor i zbog toga je nekom Amerikancu mnogo lakše da se obogati nego nama u Srbiji, ali uvek postoji put ka uspehu. Ako ga ne vidite, možete sami da ga napravite. Budite pokretač i bit ćete zadivljeni koliko ima ljudi koji su spremni da vam pomogu. Za kraj ovog dela ću vas ostaviti sa porukom. Gde većina ljudi vidi problem, uspešan čovek vidi priliku. Šta vi možete da uradite? Kupovina akcija je jedna opcija. Preprodavanje nekretnina je druga opcija. Iznajmljivanje je još jedna. Ali znam šta mislite. Za sve to trebaju pare ili imovina. Lako je onome ko ima, ali ja jedva mogu da sastavim nekoliko hiljada dinara. Ne morate biti bogati da biste počeli, ali morate početi od nečega da biste bili bogati. Preprodajte jeftine mobilne telefone, bilo šta za čime postoji potražnja. Koračajte kao malo dete. Napravite produkt. Ne očekujem da izmislite personalni računar. Šta više, uspešan proizvod može biti sistem brisača koji sakuplja kišnicu i koristi je za ispiranje stakala umesto da vi dopunjavate vodu. Ovo je era malih, pod navodnicima, mekih inovacija i svako može da učestvuje. Kasnije ćete moći da investirate. Kiyosaki objašnjava taj proces kao novac koji pravi novac. Šta više, novac radi 24 časa dnevno i nikada se ne umara. S druge strane, kada ljudi pomisle na investicije, sete se i rizika i obično im prolazi kroz glavu. Investicije su nesigurne, ja to mogu da izgubim novac. Tačno, a znate šta je još nesigurno? Vožnja automobilom, a opet se svi vozimo. Mada ne verujem da biste ušli u kola sa nekim ko vozi bez ruku. Ako investirate bez plana, to vam je kao da vozite auto bez ruku. U narednim epizodama ćemo naučiti kako se investira sa što manjim rizikom. S druge strane, da li ste se ikada zapitali da li se isplati uložiti pare u novi televizor, zbog koga još svakog meseca plaćate za gledanje? Setite se priče o Kiyosakiju sa početka. Ako 9-godišnjak sa svojim drugom može da pokrene biznis, možete i vi. Suština je da nekim ljudima dajete neku vrednost. Nemojte biti čovek koji je sedeo satima ispred pećnice i smrzavao se. Ne zato što pećnica nije radila, već zato što je u sebi mislio: kad mi budeš dala toplote, ja ću tebi dati drvo. Napišite mi u komentarima koje su vaše ideje ili nemojte. Najbitnije je da počnete da radite nešto i to odmah. Više o tome kako izabrati pravi proizvod i napraviti ga na pravi način saznaćete u narednim epizodama. Pravite greške i ostanite radoznali. Vidimo se u sledećem videu.